povodom današnjeg dana socijalne pravde koji se obeležava u čitavom svetu, u prilici smo da ovaj značajan dan obeležimo i u Republici Srbiji. Srpska napredna stranka kao stranka koja okuplja različite slojeve društva, ljude različitih pogleda na svet, ali ljude kojima je naša država Republika Srbija i interesi svih njenih građana na prvom mestu, jeste stranka koja je u svom vršenju vlasti u državi poklanja veliku pažnju socijalnoj pravdi kao vrlo važnom delu, vrlo važnoj komponenti samog pojma pravde. Bez socijalne pravde ne možemo da govorimo ni o pravdi uopšte. Srpska napredna stranka poklanja, kao što sam rekao, veliku pažnju ovom segmentu, značajnom segmentu na kome počiva i naša država, koji jeste jedan od važnih elemenata ljudskih, građanskih prava i sloboda na koje smo obavezani ne samo našim ustavom, već i međunarodnim konvencijama koje je naša država potvrdila, ali naročito i Evropskom konvencijom o zaštiti ljudskih prava i građanskih sloboda. U tom smislu, najviše se delalo i delaće se na jačanju ekonomske komponente našeg društva, ekonomskom razvoju, jer samo ekonomskim razvojem, stabilnim finansijama i finansijskim sistemom Republike Srbije ostvaruju se osnovni preduslovi za uspostavljanje ravnomernog razvoja različitih krajeva države, ali i ravnomernog, možemo slobodno reći, napretka i pružanja istih šansi svim građanima da uspeju u svom životu. To jeste i kroz sistem školstva, to jeste i kroz sistem zdravstva, to jeste i kroz dostupnost različitih javnih, državnih funkcija, ali onoga što država na prvom mestu, a to naš predsednik vlade i predsednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić, često zna da potencira i da napomene, a to je da država bude prijatelj onome ko u njoj želi da uloži i oplodi svoj kapital, otvori nova radna mesta i pomogne svakome da upravo ovde u Srbiji nađe i svoj porodični socijalni mir, socijalnu pravdu kojoj težimo, da ostane ovde, da živi ovde, formira svoju porodicu, porodicu i decu koja će ovde moći da se zapošljavaju, neometano žive, razvijaju svoje lične sposobnosti, svoju decu obrazuju ovde, da se ovde leče i da ovde imaju sigurnu i mirnu starost.